Sad smo učili kako su princese Celestija i Luna činima zarobile nesklada u kameni san stotinama meseci. Pa to je predmet o pričama, zar ne? O pričama, da! I nikad, nikad nemamo domaći. Dobro, najbolji način da ždrebat nešto nauči putem iskustva. Kao onda kad sam bio u šumi pretrčao preko urse velikog. Stvarno! Mi to nećemo da radimo, jel da? Ti borio sa ursom velikim skroz sam? Aj, jer sam ga porazio. E, ovo je nešto što me zanima. Kako nastavnik pobedio, ha? To je dobra priča. Na osnovu onog što nastavnica Fosfil kaže, zvuči kao da se Rockhaf još nije snašao u današnjem vremenu. Naša škola je savršeno mesto za to i imamo novog nastavnika. Ovo je možda problem prijateljstva koji si najbrže rešila. Izbjegni, guraj, skoči sa lopatom, baci lopatu! Udri lopatom! Sad vi budite ursa veliki, mnogo režanja zapamtite! Možda su učionice bile manje lomljive u to doba. Šta onda bilo? Velika zverka je skočila iz maglovite mesečine. Jer zastrašiće kanđe su bile na mom vratu. Ali otkrtijao sam se. Šta onda? Saterala me je uza zid, spremna za napad. Pogledao sam je. Ona je pogledala mene. I rekao sam... Nastavniče Rockhaf? Ne, probaj opet. Izvinite na ometanju. Deco, hajde da danas ranije odemo na ručak. Rockhafe, možemo li da pročitamo? Naša škola se zalaže za pronalaženje sopstvenog stila predavanja. I svi već vidimo da ti razbijaš na časovima, ha? Ali možda bi bilo bolje uz malo manje razbijanja u učionici? Izvinite zbog toga, ponekad se zanesem. Učenici su tako zainteresovani za moje priče. Znam da je to velika promjena, ali mislim da ćeš se uklopiti. Požar! Rockhafe, čekaj! Nemo vremena, skradaju plamenu, moramo da spasimo sve iz nje. Nastavnik Rockhaf, najbolji nastavnik do sad. Dan ne može bude bolji. Idemo napolje, mali šanci. Dan sad još bolji! Napolje! Rockhafe? Šta to radiš? Spasavam školu! Kao kad sam se borio protiv vulkana u dobra stara vremena. Da li bi mi neko ljubazno objasnio šta treba da znači sva ova voda? Nisam sigurna, ali rekla bih daj dasku! Samo vanga! Svini, Rarity, ali morao sam da ugasim podivljeli požar. Požar? Gde? Zar niste vidjeli dim i vatru? Da, to smo bili mi. Znaš, zmajevi, takmičili smo se u bljuvanju vatre. Vi? Da. Stalno to rade. To smo probali da ti kažemo. Znamo da si navikao da budeš junak, Rockhafe. Samo, ovde nam treba samo nastavnik. Nastavnik koji ne uništi sve prijateljske pokrivače. Znaš li koliko je teško?